Čovek oblikuje prirodu. Priroda oblikuje čoveka. Sve što čovek dotakne, on to oblikuje. Sve što dotakne čoveka, isto ga oblikuje. Ljudi koje srećemo oblikuju nas, mi oblikujemo ljude koje mi srećemo. Društveni odnosi oblikuju nas, mi oblikujemo društvene odnose. Sredina u kojoj radimo, sredina u kojoj živimo, oblikuje nas, mi oblikujemo tu sredinu. Uverenja koje imamo oblikuju nas i mi svoju sredinu kroz uverenja koje imamo oblikujemo. Epoha u kojoj živimo oblikuje nas, mi oblikujemo epohu u kojoj živimo. I tu se postavlja pitanje gde je granica između onoga kada nešto oblikuje nas, a kada mi to drugo oblikujemo. Postoji li nešto što smo mi van prostora, van vremena, van drugih ljudi, van okruženja u kojem živimo, u kojem se oblikujemo? Jer i kada živimo na jednom prostoru, a razlikujemo se od ostatka ljudi sa tog prostora, po svoj prilici smo pod uticajem nekih signala i informacija koje dolaze iz druge sredine.